Radio. Ima načina da se dve zemlje okrenu jedan. Slušate vesti. Časova. Novogodišnje druženje uz Godišnicu obeležavate neki drugi hogy a helyi szerveket biztosítsa De egyrészt a pristinai kormány nem engedélyezni, másrészt pedig izrasli, tu ćemo da dajemo. Aleksandar Valjevu u Loznici I u sljedećim će tjednima su, kaže, nova u poruka. Ukrajini bi prije to. Strateški partneri i da će nastaviti da... Tezi, samo lijepe priče. Sa još značajnim posticajnim sredstvima koja će biti doznačavana svim onim privrednim subjektima koji će ići u ovom pravcu da što je moguće više osavremene svoju proizvodnju. O tome ćemo naravno na našim Dobro. saobraćaju pišite i nama. sa Biljanom Donu. Ranjevne industrije.15 persoane care fie Jedina pravno održiva odluka. Za opštine Ruma Aleksandar išla je danas objekat vrtića Kockica 1. Bože brani! 4 Celzijeva stupnja, isto toliko je i u Đakovu. Niskih temperatura na Na sednici Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji u Skupštini Srbije. Radio 107,8 MHz. Predsjednik Aleksandar Vučić zahvalio